Наиболее высоцкий производственный времен. Лопта не смела да додирне тело. Бек не сме да иде напред. Скупляли смо се на Ташмајдану. То вам је кош. А спорт се зове кошарка. Ово је прича о људима који су посејали семе успеха. Nikolić, da ne u korak, skos! Mi stručnih kadrova nismo imali. Ovo je priča o viziji, snazi, odlučnosti i pameti košarkaškog bratstva. I uvek je bilo na ivici i na oštrici noža. Svedočanstvo o tome kako su očevi naše košarke utrli zlatni put naslednicima. Ja kad sam to šutiram, svi su ućutali. Oni koji nisu za sebe mislili da mogu biti pobjednici, sami su otpadali. Bili smo Jugoslavije u malome. Mi smo bili kao jedna džez ekipa. Reprezentacija je jedan predivan plod rada u kojem su sudjelovali svi oni koji već godinama grade našu složnu košarkašku kuću. Bili smo prvaci sveta.